sekretarice, pa ne znam šta one rade, ali sekretarice su nešto što pomažu direktorima, rade se na pozive i čitaju neke papire i kucaju nešto na kompjuteru. Ja mislim da na najpiše papire neke, najpiše na kompjuteru. To ti je prijateljica kao? Kad su lijepe i nose duge haljine i lijepo se šminkaju, imaju štikle i idu po gradu. Na neke igeske, neke skupu katarogu kupe, pa šete po gradu. Manekinke su neke žene koje nose neku lijepu garderobu i skupu, da neke bi druge žene kupile. Manekinke su neke žene koje oblače skupe stvari, štike i to, da bi druge žene to kupile. Štetna je kad trošiš manje para i manje ostalog nečega. Štednja je kad čuvaš struju, vodu, pare. Štednja je kad čuvaš pare. Mi smo prodavali vačkice, zaradili smo novac da bi jeli picu. Štednja je nešto. Ako imaš malo para, pa ako te pare čuvaš, onda zarađuješ sve više i više.